Dobroveče, poštovani gledalci. Večeras, vaš i naš gost u emisiji Ravnoteža je odbojkaška legenda Miodrag Mitić. Dobroveče, gospodine Mitić. Dobroveče. Ovako, prva stvar o kojoj bih želeo da razgovaramo jeste fenomen Gradišta. Fenomen Gradišta kao odbojkaški grad. Pa, recimo da nazovemo da je Gradište fenomen u odbojkaškom smislu. Zašto je to tako? Odbojkaški klub u Velikom Gradištu zvanično postoji nekih 50-a godina unazad, praktično 50 godina je u takmičarskom sistemu Odbojkaškog saveza Jugoslavije. Odbojka se u Gradištu igrala i, ja znam iz priče, još da kažemo posle Drugog svetskog rata, ali neki organizovani oblik takmičenja je počeo negde 1966. godine. E sad, pošto sam ja u Odbojkaškom klubu VGSK od 1972. tu ti podaci pre 72. možda nisu toliko pouzdani, da mi ne zamere oni koji su stariji, koji znaju šta je bilo u to vreme, ali otprilike od tada traje taj neki, ajde opet da kažemo, fenomen Velikog Gradišta i od kad je Gradište, recimo 1972. godine, postalo član ondašnje druge lige Jugoslavije, evo to je 40 i nešto godina, mi smo, odnosno odbojkaški klub VGSK je stalno u prvoj ili drugoj ligi u sistemu takmičenja naše odbojke. Tako da se objektivno može smatrati da je to nešto što je neuobičajeno, nesvakidašnje, da tako, da kažemo, malo mesto, mala opština, mala sredina uspeva da održi taj objektivno jako visok nivo takmičarske ekipe u sportu koji, da kažete, nije nešto previše popularan, ranije bio, ajde, sad odbojka malo bolje, veću popularnost ima, ali objektivno jeste čudno i iskreno da budem, mislim da nisam taj koji može da objasni baš taj fenomen, ali jednostavno trajemo i nadam se ćemo trajati još i dalje i danas imamo ekipu koja ima potencijal da traje, tako da vidjet ćemo šta će biti od svega toga dalje. Evo sada kada se vratimo, znači, tih nekih 35-40 godina unazad na ulici Velikog Gradišta, kako je taj mali Miša zavoleo odbojku? Da li je to bilo sa rubrika, sa sportske rubrike politike i kako se rodila ta ljubav prema odbojci? Prvenstveno, ja sam odrastao u moje kuće u Gradištu, je blizu parka, odnosno poligona ili terena malih sportova i nekako u ono vreme mi nismo imali mnogo izbora muška deca oko toga čime ćemo da se bavimo i čime da se igramo. Nije bilo igračaka, nije bilo televizije, nije bilo kompjutera i uglavnom smo se igrali tako što izađemo napolje i dohvatimo se neke lopte. Pošto je u to vreme počelo da se razvije odbojka u Gradištu, ja sam stalno gledao te starije momke kako se time bave, igraju i meni je to bila prvo igra u svakom slučaju. Igrao sam normalno i fudbal i košarku i sve što je moglo da se igra loptom, ali nekako me odbojka privukla od početka i jednostavno ostao sam u tom sportu evo i dan danas. Prvo kao igrač, posle kao trener i sad sam već, kako se to kaže, sportski radnik ili funkcioner. Da. Kao igrač, da li ste više voljeli one sigurne pobede ili ste više voljeli neku dramatičnu završnicu? Znate kako, u sportu su najopasnije sigurne pobede, odnosno sigurne utakmice. Najteže je igrati kad treba da pobedite, kad svi već znaju napred da ćete pobediti. Meni su to bile najteže utakmice za igranje. Najviše sam voleo da igram kao igrač, da igram protiv jačih od sebe, nominalno jačih ili favorita na papiru. I nekako mi je to bila izuzetno dobra motivacija da dam neki svoj maksimum i uglavnom u ono vreme kad su recimo nacije kao što su Rusija, Poljska, Bugarska bile vrhunske u odbojkaškom sportu, najviše sam voleo te utakmice takve. Znači uvek sam više voleo i lakše mi je bilo da igram takve utakmice nego takozvane sigurne. Nego sigurne pobede, da? Sigurne pobede. Nema, u sportu nema sigurne pobede. To nikad nije bilo, niti će biti. Što sam stariji, to mi pravilo postaje sve jasnije danas. Ko vam je bio najveća podrška u toku tih početaka vaše odbojkaške karijere? Uz, normalno, najužu porodicu, normalno, koja mi nikad nije pravila, ne da pravi problem, nego me podržavala u tom bavljenju sportom. To su prvenstveno bili ljudi koji su osnovali klub u Gradištu, koji su ga održali i koji su ga unapredili. Da ne bih se sada doveo sebe u situaciju da nekog zaboravim, znaju svi ti ljudi ko je to radio u Gradištu i svi koji imaju nekakve veze sa odbojkom zna ko je to radio. I velika podrška su mi bili u tim početnim danima takmičarske karijere stariji igrači, u smislu da su bili, da kažemo, kao starija braća, jednostavno nisu nas
sputavali, učili su nas, vukli nas za sobom i mislim da ova generacija koja je neka naša generacija koja je postigla najveći uspeh gradišćanskog sporta, odnosno odbojke u Gradištu, veliku zahvalnost duguje tim momcima koji su pre nas počeli da igraju i koji su bili nama i uzori i učitelji i braća i kako god hoćete da ih nazovete. Jasno. Onda dolazi vaše igranje za VGSK, postajete prvotimac tog velikog kluba iz jednog malog grada. Dolazi posle toga Evropsko prvenstvo u Francuskoj gde vi dobijate bronzanu medalju i postajete eto, u prvoj postavi naš osvajač medalje iz ovog okruga. Da, 1975. godine naša odbojka osvojila prvu medalju u muškoj konkurenciji, tad je Evropsko prvenstvo bilo u Beogradu, tad smo uzeli bronzanu medalju, treće mesto. To je bila starija generacija jedna, a 1979. se igralo Evropsko prvenstvo u Francuskoj i tada smo, da kažem, nastupili mi mlađi. Iz Gradišta smo bili Vlada Trifunović i ja u toj reprezentaciji. Mi smo tada imali po 20-21 godinu. I to je objektivno bila jako, jako mlada reprezentacija. Iskreno rečeno, čak i nama je ta medalja bila na izvestan način iznenađenje, jer sam odlazak na Evropsko prvenstvo se smatrao već jednim pristojnim uspehom, kvalifikacije za Evropsko. Onda igranje tamo pred finalnu grupu. I onda kako smo ulazili u koju utakmicu, kako smo koju utakmicu dobijali, mi smo postali sve više svesni da možemo i da se visoko plasiramo. Nažalost, nismo uspeli da odemo dalje od trećeg mesta, ali je to prva medalja od jugoslovenske muške odbojke van teritorije, van domaćeg terena, da tako kažem. Znači, to je nešto što smo pokrenuli i to je bilo u ono vreme jako, jako veliki uspeh. Apsolutno. Posle toga dolaze olimpijske igre. Mislim, olimpijada se zvao period još iz antičke Grčke, kada je to period između dveju olimpijskih igara, taj period od 4 godine, kada nema igara, dolaze olimpijske igre, 80. godine, debi nastup reprezentacije Jugoslavije i vi u tom timu. Jeste, tu je neka priča, mi smo osvajanjem trećeg mesta na olimpijadi u stvari stekli pravo da igramo olimpijadu 1980. koja se igrala u Rusiji, u Moskvi. Interesantna priča je da mi igrači nismo to znali. Kad se završilo Evropsko prvenstvo, uzeli smo medalju, završila se ta ceremonija zatvaranja, dodele medalje, onda smo jednostavno vraćali se u hotel u kome smo bili, sutra već trebalo se vraćamo nazad. I sa nama je bio u delegaciji Zoran Petrović, to je čuveni odbojkaš starije generacije, tadašnji novinar. I on je mi u stvari prvi rekao, ušao u slačionicu praktično posle te ceremonije, rekao, e bre ljudi, vi ste se kvalifikovali za olimpijadu, što je nama bilo totalno čudno, otkud olimpijada, niko od nas nije ni razmišljao o tome, ali se ispostavilo da zahvaljujući tome što su ispred nas bili Rusi i Poljaci koji su već izborili plasman na olimpijadu, mi smo kao nominalno, kao prvak Evrope bili učesnik olimpijskih igara. E sad, sama ta olimpijada, od tog trenutka, to je bio neki oktobar 1979. olimpijada se održavala u maju 1980. Mi smo praktično počeli pripreme za olimpijadu, u smislu da niste razmišljali samo o klubu, nego jednostavno sve naše misli, sav rad je bio usmeren prema tim olimpijskim igrama, jer to je nešto što svako ko se bavio sportom, kad čuje šta je olimpijada i kad postane svestan da će biti učesnik olimpijskih igara, tu prestaje svaka druga priča i jednostavno samo se koncentrišete na to i stremite ka tom cilju, jednostavno idete ka tome. Naročito jer je to prvi plasman naše odbojkaške reprezentacije na olimpijske igre. Znači, to je prva olimpijada na kojoj je učestvovala odbojkaška reprezentacija Jugoslavije. Vi ste jedan najvećih tehničara za to vreme bili, sa 1,95, 96, 96, 7, da. Tako je, bili ste jedan od najvećih. Koliko vam je to davalo prednost u odnosu na ostale protivnike? Pa obzirom da je tada, recimo, taj fizički moment u odbojci je bio manje izražen nego danas. Šta hoću da kažem, igrači su u proseku bili niži rastom nego što su današnje generacije i igrači koji su igrali mesto koje sam ja igrao, mesto tehničara, su imali neku prosečnu visinu, da kažemo, 185. I ja sam igrom slučaja izrastao malo više nego što je tadašnji prosek bio i sa ovom visinom, odnosno onom visinom koju sam i tada imao, koju imam i danas, imao sam izuzetno dobru prednost, veliku prednost u odnosu na te svoje kolege
šta kažem, malo nižim rastom. Prvenstveno, lakše mi je bilo da blokiram. Mogao sam da koristim tu visinu kad sam na mreži da radim neke stvari koje do tad nisu bile uobičajene, da na neki drugi način dođem do poena, da ubrzam akciju ili da pomognem i svojim pucačima da ih oslobodim bloka tako što ću da povučem blok na sebe. I to je davalo prednost jedno izvesno vreme i bilo mi je lepo da koristim to, moram da priznam. Jeste, i vi ste jedan od igrača koji je usavršio kuvanje, takozvano kuvanje, odnosno igranje na drugu loptu u protivničkom polju. Pa dobro, onda smo to maksimalno počeli da koristimo jer smo videli da jednostavno ima efekta, da prolazi. I dok god nešto prolazi, vama je cilj u odbojci da nadigrate protivnika nekom akcijom koja nije tipična, znači da to bude nešto što je atipično, nešto što do tad niko nije uradio, vi probate na treningu, napravite nekad glupost, nekad grešku, ali vremenom kad to usavršite, to postane jedno moćno oružje napada u samoj taktici odbojkaške igre. Da, jasno. San svakog sportista jeste da bude na olimpijskim igrama. Da li ste se setili sebi iz mlađih dana tada kada ste bili u Moskvi, u onom veličanstvenom gradu? Pazite, svakog trenutka i danas se sećam mnogih stvari, dobro, priznam da se dosta stvari zaboravi, ali u svakom slučaju to je nešto što treba, kažem, svako ko se bavi sportom treba da doživi olimpijadu. Jako je teško pričati, pogotovo s ove distance, kako sve to izgleda, ali znate, kad imate 20, 21, 2 godine, to je nešto da se nađete na mestu gde su najbolji sportisti sveta, ali stvarno oni najbolji od najboljih, i da živite tu 15-20 dana u jednom olimpijskom selu, odnosno u jednom gradu, da ste tu na korak od nekog tada čuvenog Stevensona, boksera, Kubanca, Juan Torena i takvih veličina sportskih, ne samo u nekim razmerama tog vremena, nego jednostavno ljudi koji su veličine sportske za sva vremena. To je prvo što doživite kao nešto što je idealno. Onda sam sport kojim se bavite, taj nivo utakmica koje se odigravaju na olimpijadi je nešto što je savršeno, što ne postoji ništa više od tog trenutka. Onda sama organizacija samog takmičenja, funkcionisanje olimpijskog sela, druženje van nekih aktivnosti koje su u okviru treninga i utakmice. To su stvari koje o tome možemo da pričamo 3 dana i da nikad ne ispričamo sve. Tada, u to vreme, da li je postojala doping kontrola? Eto, vi sada sa jedne medicinske strane možete da kažete, da li je bilo da neko izraženo, da se izrazito odvaja od drugih neki sportisti sa svojim fizičkom spremnošću, što može da ukazuje da su koristili određene zabranjene supstance tada u Moskvi? Pa bilo je, pazite, doping kontrola u sportu, ja mislim, postoji negde zvanično od 1960 neke godine. Ja sam prvi put došao u dodir sa doping kontrolom još kao junior na juniorskom prvenstvu Evrope 1977. godine, znači već tad je bila uvedena obavezna antidoping kontrola. A u to vreme, tih nekih, da kažemo, 70-ih, 80-ih, 90-ih godina, bilo je izrazito dobrih rezultata, da kažemo, nerealno dobrih rezultata u određenim sportovima, a tu su prednjačili istočni Nemci, tadašnja istočna Nemačka, Rusija, normalno Amerika uvek sa druge strane, i to je neka večita borba, da kažemo, u željama ljudi da postignu nešto što je možda u nekom trenutku nezamislivo, i uvek je bilo dopinga, mislim da će ga biti i dalje, ali mislim da su današnji sportisti, kako bih rekao, svesni da kolika je opasnost od upotrebe tih nedozvoljenih sredstava. Jasno. E sada, malo vedrije pitanje. Što se tiče ljubavi, da li se to dešava u olimpijskom selu? Mislim, to sve zanima, to zanima sveg našeg gledalca, tako da... Znači šta, kad imate 5, 6, 7 hiljada mladih ljudi, pola muškaraca, pola devojaka, normalno da ima i lepih stvari kao što je ljubav, i to su stvari koje se dešavaju. Vidite, mi smo bili u zgradi, pošto je sistem olimpijskog sela bio da su sportisti smešteni po soliterima nekim, po stanovima, u istoj zgradi gde smo mi bili smešteni, gde je bila smeštena jugoslovenska delegacija, bili su i Kubanci. A ja sam zapamtio da je tad, recimo, kubanska odbojkaška reprezentacija ženska privlačila pažnju gde god se pojavi. Tako da je nama bilo jako lepo, jer smo svakog dana se viđali sa njima i lepo smo se i družili sa njima, i ostale su tu i mnogo lepe uspomene, interesantne stvari.
Sjajno. Sada kad se setimo tog sastava sa olimpijskih igara, koji su vaši bili saigrači kojima ste mogli uvijek da se poverite, s kojima ste recimo uvijek dijelili mišljenja i kojim je bio tako omiljeni saigrač, ako mogu da kažem? To je, pošto je to bila reprezentacija Jugoslavije, tu je bilo iz tri igrača iz Makedonije, Bogojevski, Tasevski, Srbinovski. Bilo je Vlada Trifunović i ja iz Vegaska, Lozančić iz Crvene zvezde, Kuljić iz Partizana, iz Sarajevske Bosne Rade Malević, iz Mladosti Zagrebačke Kašić, Jelić, Bora Jović iz Bosne. Znači, bilo nas je iz sadašnjih šest država, otprilike. Međutim, znate kako, od nas, od Bekaša, nema previše. I znamo, mi smo se znali iz juniorskih dana i znali smo se dugo, tako da je to praktično bila jedna bukvalno malo šira porodica. Morate da uzmete u obzir da smo provodili puno vremena na pripremama. Recimo, za evropsko prvenstvo te 79. godine mi smo bili neke 140 dana zajedno, znači na pripremama u godinu dana, u kalendarskoj godini. Za olimpijadu smo se spremali negde 120 i nešto dana pre olimpijade su krenule te one završne pripreme, a i pre toga je to bilo još ne par okupljanja. Tako da je to bila jedna ekipa u kojoj nije bilo tajni. Mi smo jednostavno bili svi tu negde iz iste priče, iste generacijski jako bliski, tako da smo svi bili, evo recimo ja sam bio u sobi, nisam bio sa Vladom Trifunovićem, sa kojim sam i kum, sa kojim se znam tolike godine, nego sa Malevićem iz Bosne, tako da smo bili izmešani i to je jednostavno funkcionisalo bez ikakvih problema. Posle reprezentativne karijere imate i zavidnu klupsku karijeru, igrali ste i u Belgiji. Eto, neku čisto paralelu da povučete između tadašnjeg shvatanja odbojke u inostranstvu i ovog ovde. Da li se razlikuju toliko sistemi i takmičenje i tako da? Moram da krenem prvo, ja sam prvo igrao u Gradištu, pa sam onda igrao, kad sam zbog studija igrao u Partizanu u Beogradu i posle toga u Zvezdi Beogradskoj, kad sam završio tu neku priču u Zvezdi i fakultet, onda sam otišao, dve godine sam bio u inostranstvu. To je, da kažemo, prvi put da sam igrao profesionalno. Do tada je igranje odbojke u Jugoslaviji bilo na nekom poluprofesionalnom nivou, znači da smo mi dobijali neke nadoknade novčane za bavljanje sportom, jer je to bilo regulisano nekim sistemskim rešenjem u državi, što je zavisilo od toga da li ste u reprezentaciji i šta je ta reprezentacija uradila. Međutim, ajde da budemo iskreni, taj novac je nama služio da, eto, možemo da oslobodimo svoje roditelje da nam plaćaju školovanje, eto, to je otprilike tako. Trenirali smo i jedan put dnevno, nismo mogli da treniramo dva puta dnevno i nije moralo, osim na pripremama reprezentacije. A kad sam otišao u inostranstvo, tamo sam otišao kao čist profesionalac, znači živeo sam od toga što radim. I tamo su i obaveze bile malo, na malo višem nivou. Što je značilo da ja recimo ta neka dva treninga dnevno uradim tamo, da imam utakmice, da pored tih obaveza treninga i utakmice imate i neke marketinške obaveze, znači morate se pojaviti na nekim pres konferencijama, morate se pojaviti na predstavljanju nekog sponzora i takve stvari. Ja sam se u suštini tada prvi put susreo sa, da kažemo, pravim profesionalnim bavljenjem sportom i jeste to bila značajna razlika. Međutim, danas ta razlika praktično ne postoji i u Srbiji, bez obzira na nivo plaćanja, se isto trenira kao i u Italiji, kao u Rusiji, od prilike mislim na obim treninga. Razlika je u novcu koji igrači dobijaju za to što se bave sportom. Jasno. Spomenuli ste, vi ste doktor po profesiji, ali tako, pa kakve veze imala, recimo, da li vam je pomagalo, što poznajete savršenu anatomiju tela u igranju odbojke, koliko je bilo kompatibilno studirati i igrati odbojku na takvom nivou, da li je bilo teško ili ste uspjeli da se nosite? Dobro, teško, relativno jeste teško bilo, ali znate kako, u to vreme svi mi koji smo se bavili sportom, pa čak i bili reprezentativci, nismo bili sigurni da će naša budućnost moći da, izvinjavam se, da zavisi od sporta. Znači, morali smo da se pripremamo za život posle završetka karijere. Ste svesni da možete se baviti sportom do, ne znam, 30, 35 godina. Posle toga ili ćete biti trener ili nećete biti ništa. I onda smo svi morali da se bavimo nekim naukama, odnosno da idemo u škole. Mene medicina interesovala od uvek i iskreno da budem, pomagalo mi je dosta još dok sam igrao i kasnije kad sam se nešto malo bavio i trenerskim poslom,
olakšavala mi je neke stvari jednostavno u samoj pripremi fizičkoj za nastup, na kraju u oporavku koji je u suštini mnogo bitan kod vrhunskih sportista, tako da ima, eto, našlo se tu da mogu da nađem neku kompatibilnost i posle kad sam završio specijalizaciju iz fizikalne medicine i rehabilitacije, to mi je još više pomoglo jer ta moja specijalizacija ima puno biomehanike, tih nekih stvari, bavi se oporavkom, bavi se lečenjem povreda, bavi se pripremom sportista za napore, tako da apsolutno sam našao tu neku zajedničku crtu. Nakon toga, znači, trenerski posao u vašoj karijeri, vodili ste VGSK? Da, ja sam 1996. završio igračku karijeru, znači sa 37 godina i ne mogu da kažem da sam imao ambicije da budem trener, ali jednostavno tako je bila situacija u klubu da smo to Ljubiša Lukić i ja preuzeli taj deo trenerskog posla, odnosno prvo ja, posle on, pošto je malo kasnije od mene prestao da igra. I da kažemo, nismo bili školovani treneri, nego jednostavno iz onog nekog igračkog iskustva smo prešli u te trenerske vode normalno. Išli smo mi kasnije na ta neka dodatna usavršavanja, na edukacije. I bavio sam se tim poslom skoro 10 godina, a objektivno mislim da sam možda mogao i malo bolje da budem u tom trenerskom delu poslu. Mada nisam nezadovoljan, bilo je tu igrača koji su izašli iz te generacije koje sam ja trenirao i koji su sada ili još uvek igraju ili su postali uspešni treneri. A o tome kakav sam kao trener bio, najbolje njih da pitate. Nije lepo da ja o tome pričam. A prestao sam da se bavim trenerskim poslom kad je moj sin došao do toga da bude uvršten u prvu ekipu VGSK, tako da sam jednostavno ja se sklonio, jer mislim da u ovoj zemlji Srbiji teško bi to funkcionisalo bez obzira na svu objektivnost. Ne znam kako bi to drugi prihvatali i praktično sam se ja sklonio sa pozicije trenera u Gradištu da bi moj sin imao put dalje prema svojoj karijeri, kakav god ona da bude. Evo sad kad pričamo o Mihajlu, on je i reprezentativac. Koliko je on mogu vama da nađe nekog idola i način ponašanja, da se svojim savjetima njega uvek upućivali kako treba da postavi? Jeste, zvanično, ja njemu nisam bio trener nikada. Ono, baš da mu budem trener ekipe u kojoj on igra, ali igrom slučaja ja sam još uvek igrao kad je on bio relativno mali i on je praktično svoje druge, treće godine u sali, svakog dana je tu i često smo i pričali o odbojci i on je pokazivao od malih mnogo interesovanja za to i nekako je meni to bio prirodan sled događaja da on počne se baviti time. Pa mogu reći da mi dan danas pita nekad za savjet ili iskomentarišemo zajedno neke situacije, ali on je već odrastao čovjek i ima formiran kao igrač i mislim da ima tu nekog mog uticaja. Iskreno da bude, mislim da je bolji igrač nego što sam ja bio, ali verovatno zato što se više posvetio tome, jednostavno rečeno. I sada kad poredite neku njegovu karijeru i svoju karijeru, čemu vidite da se promenila od uvijek? Prosto se promenilo to što su mnogo više vremena današnji momci i devojke provedu u sali i na utakmicama nego što to radila moja generacija. Objektivno ti momci i devojke danas praktično nemaju vremena za neko školovanje ozbiljnije kako smo mi imali, pogotovo u današnjem sistemu školstva, kad recimo, koliko znam, sistem po Bolonji zahteva da praktično vi budete svakog dana na fakultetu, a evo, ako ste član reprezentacije, vi bar 4 meseca ili 5 meseci niste u zemlji uopšte, niste tu. Obično reprezentativna takmičenja počinju u maju i traju do oktobra, kad se polažu ispiti u junu i septembru, znači da je, mislim da su vaše generacije, odnosno ove mlađe generacije, oštećene u tom smislu da im nije dozvoljeno da se bave i nekim drugim stvarima mimo sporta, kojim bi se možda i bavili, i onda su prinuđeni da mnogo više vremena provode u sportu i da se ozbiljnije posvete da bi zaradili više novca i normalno da bi mogli da žive od toga. Jasno. Imamo tu situaciju da i danas vi pratite odbojku. Kako vam se čini sadašnje stanje u odbojci? U našoj zemlji je teško, da kažem, teško stanje u smislu da normalno nema novca, nema sredstava dovoljno. Osnovni problem je, pored finansija, to što su naši mladi igrači prinuđeni da jako rano odu u inostranstvo. Mislim da to nije dobro ni za same igrače, ni za samu odbojku u ovoj zemlji. Jer znate kako,
naše lige, naša Superliga muška i ženska, to je praktično juniorsko takmičenje, jer prosek starosti ekipa je tu negdje 19, 20, 21 godina. A mislim da u odbojci mora da igrač bude malo stariji da bi dostigao određenu igračku zrelost. I šta se desi? Većina tih igrača koji odu u inostranstvo ne postignu određenu igračku zrelost ovde, onda jure normalno za nekim ponudama finansijskim, za boljim uslovima, što apsolutno nije nešto što treba osuđivati, ali se desi da većina njih ne dostigne neki svoj maksimum u karijeri u inostranstvu, znate kako, tamo vas plate za ono što njima treba i šta njima odgovara, tako da vi ne možete da se igrački dovedete do nekog svog, možda maksimalnog nivoa. Mislim da je to osnovni problem, ali to nije problem samo u sportu, to je problem i u svim drugim granama. Vi danas imate mnogo mladih ljudi koji završe vrhunske škole i fakultete ovde i nažalost moraju da odu u inostranstvo jer neka situacija u ovoj zemlji nije pogodna njima ili jednostavno misle da će im tamo biti bolje. Isto je tako stvari u sportu i kažem, to je trenutno u odbojci najveći problem. I treći problem je po meni nedovoljno publike na utakmicama, pošto idem po utakmicama kao delegat i onda vidim koliko otprilike ima jako lepih, interesantnih utakmica na koje dođe 100, 200, 300 gledalaca. Ajde, mislim da to nije dovoljno. Odnosno da ljudi, mislim da publika propušta da uživa u nekim lepim stvarima u tom našem odbojkaškom sportu, jer još uvek i ta odbojka, da kažemo, zaštićena od nekog huliganizma, zaštićena od nekih perifernih stvari, znači dođete i odgledate utakmicu i ako volite sport, ne morate da volite odbojku, ako volite sport, lepo je gledati mlade ljude kako rade nešto interesantno. Da, ali eto, taj problem nedolaska publike na utakmice. Faktički, sve odbojkaške utakmice su sada javno dobro, zato što ih besplatan je ulaz čak na... Praktično je svuda besplatan ulaz. I to ligaške utakmice iz prve lige. Da, vrhunske utakmice, odnosno vrhunske utakmice za ovu našu zemlju. Ali međutim, imamo i situaciju kada je napunila publika našu halu sportova u Požarevcu. Ja bih voleo da bude više takvih prilika, naročito, kažem, i u Gradištu, i u Požarevcu, i u Beogradu, i u svim gradovima gde se igra odbojka. Ima mesta gde još uvek možete da vidite punu halu, desi se, ali mislim da je to da se svodi na ne, da kažemo da je to sporadično, da nije nešto što mislim da bi to bilo lepo kad bi bilo više publike na svim ostalim utakmicama, u smislu podrške tim momcima i devojkama koji se bave tim sportom. Jer mnogo je lepše igrati pred punom salom, pred punim tribinama nego pred praznim. Jeste, evo, koliko je vama značila ta podrška publike? Ja sam najviše volio da igram pred punom salom i to da navijaju svi protiv mene. To mi je nekako bilo najlepše. Dešavalo se, pa imali smo mi prilike i ranije naše te ligaške utakmice u vreme Jugoslavije su bile jako dobro posećene, ne svuda, ali recimo znalo se u Gradištu je uvek bila puna sala, u Makedoniji gde god se igralo bilo je uvek puna sala, bilo je mesta... Stvarno, igrao sam čak i kad sam u Partizanu igrao, igrali smo 2-3 utakmice protiv Zagrebačke mladosti gde je sala, igrali smo tad na Banjici, bila je puna. Znači, nije bilo praznog mesta, to je bilo i za ondašnje prilike malo čudno, danas bi bilo verovatno još čudnije, a kad sam bio kao član reprezentacije, mislim da smo najviše publike imali u Kini na nekom turniru, bilo je nekih 30.000 ljudi u sali i u Brazilu, tamo mi je nekako bilo najlepše, Brazil je imao divnu atmosferu. Tamo je bilo negde između 20-25.000 ljudi na utakmici, ali tako dobra atmosfera da ste mogli da igrate 5 dana i nije važno kako je, da li gubite ili dobijate, ali je bilo predivno igrati. Znači ta atmosfera vas je... Ponese vas da pružite više, jednostavno ponese vas ta atmosfera da date svoj neki maksimum u tom trenutku. Da, taj sistem 4-4-2 koji ste tada igrao, vi ste igrali drugog tehničara, ali tako, koliko je to velika razlika među sad ovaj 5-1 sistem koji sad igra u savremenoj ligi? Razlikuje se u smislu da su sad igrači, prvo fizički su, da kažem, generacije jače, sposobnije, brži, viši i da kažem malo fizički od nas superiorniji u odnosu na nas. I sistem igranja sa dva tehničara je nešto što je istorija, to se više retko kada može da vidi, možete da vidite negdje u nekim juniorskim ekipama, ali je to tada bio sistem uobičajen i tu je praktično zavisilo od toga koliko su vam ta dvojica tehničara napadački jaka, onda je samim tim ekipa dobijala na napadu. Kada se prešlo na sistem igranja sa jednim tehničarem, onda se pojavila i takozvana uloga korektora. To je sad obično neki
najjači udarač, najviši najjači igrač koji, kako i samo ime kaže, korektor je neko ko ispravlja neke loše prijeme, loša dizanja. I mislim da je to teška pozicija danas za igranje, ali nije bilo lako igrati ni 4-2. To nije bilo lako. Naporno je bilo. Meni je bilo naporno jer sam igrao u tri pozicije tehničara, a u tri pozicije sam bio napadač i dobio sam praktično isti broj lopti koliko danas dobio možda korektor. Tako da fizički mi je bilo naporno to da igram. Lakše mi je bilo kad sam pred kraj karijere počeo da igram u sistemu 5-1. Mnogo mi je u fizičkom smislu bilo lakše. E, ali onda je tu problem što ste vi jedini koji organizuje igru i svaka druga lopta je kod vas, praktično. Ne. Tako da je to onda mentalno jako teško izdržati, ali naučite se, sve se nauči u sportu. Ja, i ko je bio vaš naslednik posle u reprezentaciji? Ko je došao na vaše mesto? Pa, posle mene su počeli da igraju i Čulić i Ivanović iz Partizana i Vojvodine. I posle su se praktično vrlo brzo Nikola Grbić ušao u tu priču, Nikola Grbić, Rajko Jokanović, tako da tu nije bila neka pauza. Ja sam igrao 85. 6. prestao da igram u reprezentaciji, tih par godina, do 5-6 godina su igrali Čulić i Ivanović i onda je Nikola Grbić preuzeo to od 93. 4. godine i dugo je on igrao do 2010. Tako da ima uvek ko će da odigra to, ima uvek naslednika koji, hvala Bogu, budu i bolji od nas, na svu sreću. Na svu sreću. Tako je, a pošto vi ste živa legenda u Velikom Gradištu, ja sećam se u jednoj kafani na našem putu prema istočnoj Srbiji, ja ulazim i vidim vašu sliku tog tima VGSK koji stoji na zidu. Stalno sam vas gledao kad god sam išao tamo i uvek sam se divio tim ljudima, wow, pa hoću ja da treniram odbojku, i tako sam ja krenuo da treniram odbojku, da. Interesantno da se još uvijek neko pamti, ali dobro, ima, to su neke stvari koje ostanu večne. Mi smo bili, VGSK je bio prvak države Jugoslavije 1980. godine. Ja sećam jedne priče nekog mog rođaka koji je bio novinar, koji žive u Japanu, tada kad je u Tokiju objašnjavao ko je prvak u odbojci, da on ima rođaka koji igra u prvaku, onda kad je rekao da to Gradište ima nekih 5-6 hiljada stanovnika, Japancima niko nije mogao da objasni da je to može bude. Oni su rekli, ne, to nije nemoguće. Onda on mora da donosi neke zvanične podatke iz Evropske federacije da bi im dokazao. Njima to nikako nije bilo jasno kako neko malo mesto sa 5000 ljudi može da napravi šampiona. Nažalost, mislim, na sreću bilo je istinito, nismo lagali ništa. A koje bi te anegdote izdvojili iz te jedna najlepša anegdota iz tih? Iz klubske karijere neka lepa anegdota iz reprezentacije? Bilo to igranje, kad smo osvojili titul, igrali smo, to se tad zvalo Kup šampiona, nije bila Liga šampiona, i naša prva utakmica međunarodna je bila protiv Dinama iz Tirane. I prvo putovanje je bilo u Tiranu. Onda možete misliti 80. godine ići u Albaniju. To je nešto što verovatno i dan danas onako deluje dosta egzotično, onda je bilo više nego egzotično putovanje. Sećam se da smo putovali autobusom Litasa i da nam je Litas tad dao neki najbolji, najnoviji autobus. I išli smo prvo u Crnu Goru, u Podgorici smo igrali neku utakmicu, pa smo iz Podgorice ušli u Albaniju, a vraćali smo se preko Ohrida i Makedonije. I dan danas mi je ostalo usjećanje da gde god smo prošli sa tim autobusom, to je bilo kao čudo na filmovima. Znate, ono, kad prođete kroz selo ili kroz grad, onda sva deca iz sela trče za tim autobusom, kao da se pojavio neki leteći tanjir ili tako nešto. Onda, recimo, u toj Tirani, tu utakmicu što smo igrali, pričali smo malo pre o publici, tad je bilo nekih 5-6 hiljada ljudi na toj utakmici, jer Dinamo Tirana je bio nekim njihov najbolji klub. I ja sam to zapamtio kao najtežu atmosferu za igranje, u smislu da je to bilo takvo navijanje, normalno protiv nas, ali je to toliko bilo teško i strašno navijanje da mi bukvalno jedan drugog nismo mogli da čujemo ni da se dogovorimo. Na svu sreću što smo dugo igrali zajedno pa smo mogli mimikom da se dogovaramo, ali verujte, to je jednostavno trener za vreme time-outa što god da je rekao, to niko živ niti je mogo da čuje ni da shvati o čemu se tu radi. To mi je ostalo onako u sećanju kao neka najteža utakmica za igranje u odnosu na navijanje protivnika. Igrao sam po celom svetu i normalno navijalo se protiv nas, ali tako nešto, to sam samo tamo doživio. A iz te neke druge reprezentativne karijere ima toliko anegdote, toliko priča da možemo pravimo dve emisije u vezi sa tim. Ima interesantnih stvari. Lepo je kad se pojavite negdje, kad vas prepoznaju,
kad se pojavite u Kini, recimo, isto bilo strašno, uđete u robnu kuću i onda se skupi 1000 ljudi oko vas da vas dodirne, jer se pojavili neki, da kažemo, beli ljudi, drugačiji od njih. Bili smo u Šangaju, koji u to vreme imao, ne znam, ogroman broj stanovnika i koji imao tad neke dve velike robne kuće gde je bilo dozvoljeno da stranci uđu. Normalno vremena imali smo dovoljno, ajmo da kupimo nešto po tim robnim kućama, neke poklončiće za kući. I sećam se da smo stali pored pulta, ono gde se nešto prodavalo, verovatno je bila ona čuvena kineska svila. I znam da sam samo u trenutku kad smo se okrenuli, Vlade Trifunović i ja, da nismo mogli da prođemo, jer se to toliko ljudi skupilo, a nije bilo nikoga do tada, da smo mi onda jednostavno morali jedno pola sata da prolazimo, da pišemo neke autograme, da delimo tim ljudima. To je bilo za nas fascinantno ono vreme. Verovatno bih se i danas iznenadio da se tako nešto desi. Za kraj, koja bi ta poruka mladima bila? Znači, koji je vama savjet koji su vama dali, koji je onako ostao upamćeni, koji vas je pratio kroz celu karijeru, a i koji biste vi sad savjet dali mladom čovjeku koji treba se odluči da počne trenira odbojku? Šta, ne treba očekivati od nas starih da dajemo neke savete, neke duboko umne mudrosti, ali ako mislim da je ne samo sport, takmičarski sport, bavljanje fizičkom aktivnosti je danas nešto što po meni treba da bude, da kažem, zapovest, jer normalno danas se živi drugačije, deca se ne igraju više na ulici, ni po selima, ni po gradištu, ni po Požarevcu, ne idu na reke, ne idu u prirodu i zapovest je da se ljudi malo više posvete tom nekom fizičkoj aktivnosti. To znači ne mora da bude. Ja delim fizičku aktivnost i takmičarski sport. Takmičarski sport je nešto u što ulazite po svom izboru. Tu vas niko ne tera i onda morate da budete svesni, ja to volim da kažem mladim igračima, sami ste ovo birali, morate da snosite posljedice, da znate šta vam je cilj i da znate zašto ste ovde. Ako ste došli da se takmičite, onda se trudite da budete najbolji u tome što radite. Postoje pravila, prilagodite se pravilima, prihvatite ih i dajte sve od sebe da se time bavite kako treba i vratit će vam se na lep način to u životu. Mislim da sport u suštini od svih nas je napravio bar malo bolje ljude nego što bismo bili da se nismo bavili sportom. Pa i to je nešto što je od sporta velika stvar i dovoljna stvar. Zaradili smo nešto malo novca, zaradili smo više povreda nego novca, ali jednostavno upoznali smo mnogo ljudi, putovali po nekim destinacijama na koje nikad ne bismo verovatno otišli da nismo se bavili sportom. Tako da mnogo lepih stvari sport donese i mislim da vredi kogod ima afinite da se bavi bilo kojom vrstom sporta, neka proba. Mislim da je to dobra stvar i kažem, mislim, bit ćete malo bolji, svako će biti malo bolji čovek. Jer, znate kako, treba naučiti da pobedite i da izgubite. Nije uvek isto, nije život samo pobeda, život čine i porazi, i teške situacije, i teški trenuci, tako da mislim da u sportu može čovek to vrlo, vrlo lepo da prođe sve to i da shvati o čemu se tu radi. Eto, sjajno, pre svega zahvalio bih vam se na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Želim vam sve najlepše u novoj godini, da lepo provedete ove novogodišnje i božićne praznike. I eto, dragi gledalci, bila je ovo još jedna ravnoteža sa Miodragom Mitićem.